veliki pozdrav svima, tu sam samo da vam kažem, volim vas i neću da vas lažem. Neprespavane noći, znoj, trud i rad, dušmani su želeli da vide moj pad. Dobrodošao si kog god da si, nije bitna vera ili nacija tebra, jer svi smo kao jedan, ako treba zajedno smo protiv celog sveta. Neka beži onaj kome naša sreća smeta. Počeo od tebe.